Češće, imaš li nešto da kažeš? Dobro jutro. Dobro jutro, imam. Kaži. Nevolje je u tome što između kamenova postoje reške u kojima se nakupljaju alge. Poslije ispuštanja vode, one su kobajagina, prividno su nestale. Međutim, čim dođe voda, ona se ponovo razmnožavaju i ponovo rastu. A da je dersovano, da je omakterisano, ne bi bilo. Ali, sad postoji problem. Ovo je Vobano sistem, po generalu Vobanu i inženjeru Vobanu, Francusku, koji je pravio ovakve barijere za ostajanje, protiv ostajanja tvrđave. Njima je dno bilo muljevito, tako da vojska koja, odnosno napadači koji žele da napadnu, da se zaglibuje i da... To je normalno stanje, ali... Ti ja živimo, Bože zdravlje, dugo. Ovo odavno nije sređeno ovako. Nije sređeno, lepo je sređeno. Čas i čas. I Donji grad treba da se sredi. Dobro, polako sad, može jedno... Pa, ako ćemo iskreno, jedno drvo u parku nije stariji od meni od tebe. Pa ja jeste. Sjećam, ja se sjećam kad su... Dobro, sada. Nemoj sad se kvalimo godinama. Ali... da ja se izbetonira lepo i da se izdersuje, ne bi bilo... Dobro, ali kako je bilo... mnogo bolje. I... onako kako treba da bude.